Hajde zajedno saznamo astroprognozu za 2020. Šta nam nebo i zvezde ovih dana poručuju? Da li astrologija zbog položaja planeta za 2020. godinu mogla predvideti situaciju koja nam se sada dešava? Da li je ovo samo početak nečeg mnogo ozbiljnijeg ili ne? Kako će se sa pandemijskim problemima nositi svet, a kako naša zemlja? Koronavirus će doći i proći, ali ovo je samo proba i priprema za nešto što tek sledi i što će naš svet ovako kakav ga mi znamo prilično krucijalno premeniti i menjat će ga do te 2024. godine. U svakom slučaju, posle koronavirusa, neke pogodnosti za život će biti ponovno presečene kao što je to bilo nekada kad su nam zakomplikovali avionske letove i slično. Pa se tako, astrološki gledano, u narednim mesecima pa sve do kraja godine očekuju i brojna ekonomska tumbanja na globalnom nivou, posebno kada je reč o svetskoj finansijskoj berzi. Ja ne bih da sad pametim da je došlo vreme da se okrenemo prirodi ili da shvatimo prirodu. Ja sam uvek govorio, to ljudi znaju, da sam mnogo puta rekao, čovjek nije napravio prirodu i on ne može ga uništi, a pogotovo ne šačica mangupe, ali uvek sam govorio da će u takvom slučaju priroda kinuti i jednostavno izbaciti iz sebe te bacile. Celokupna situacija ipak je samo nagoveštaj nečeg mnogo većeg. Ja nisam hteo mnogo da pričam o ovome, nisam hteo da širim ni paniku previše, ali od sada pa sve do 2024. će trajati taj specijalni rat i ovaj deo tog specijalnog rata koji će se voditi ovako virusima ili raznim ekonomskim stvarima. I on će 2024. godine otprilike dostići neku svoju kulminaciju, onda će ta energija sama sebe uništiti i samim tim će to tada proći. Na planetarnom nivou će tako trenutna situacija sa pandemijom dovesti do većih međunarodnih promena. Znači, velike sile će biti zaokupljene, Amerika će imati svoje probleme, Engleska i Nemačka će imati jako velike probleme ekonomske, to su upravo posledice izazvane ovim virusom i kasnije nekim ekonomskim problemima koji će izbiti haosom na berzi. Još jedno pomenem, čeka veliki haos avgust na september i oko nove godine. Što se nas tiče, mi nećemo definitivno potpisati sporazum sa Kosovom i to će ispasti veoma dobro, jer mi ulazimo u ono vreme, u onaj period kada vreme radi za nas i sada vreme i tekako dobro radi za nas. Pa će se tako za našu zemlju stvoriti i povoljne socijalno-političke prilike. S Amerikom će biti napeto, ali s Amerikom kao zemljom mi ćemo biti sve boljim i boljim odnosima. Ostale dve velike sile će sve više uključivati sva ona svetska pitanja koja se tiču nas i to će biti nešto što je dobro za nas. Evropska zajednica će nastaviti da se raspada i da ne funkcioniše i tu u ljudskosti neće ni biti, to će biti glavni kamen spoticanja. A ostali delovi sveta će, u Južnoj Americi očekujem dosta haosa, očekujem dosta zakona koji će navodno biti za čoveka u Aziji i u Australiji, ali oni će u stvari komplikovati i otežavati život ovako kako ga mi znamo. U svakom slučaju, naredni period biće pun promena, izazova, ali i povratka pravih životnih vrednosti kod ljudi.